Doktorka, dobar dan. Dobar dan. Ja sam malo pre kad smo razgovarali van snimanja rekao da se celog života na neki način bavim istinom. Ja sam i danas došao po istinu s obzirom da ste vi lekar Mile Panić i da ste vi primili tamo negde 20. januara i da je od vaših saznanja sve počelo. Jeste, Mila je došla sa mamom. Mama se požalila da dete češće mokri unazad 2-3 dana, ali da pritom ima takozvane lažne pozive na mokranje. Znači, ona samo trčka do toaleta, ali se ništa ne desi. Nije imala temperaturu. Dala sam da se proveri mokraća, nalaz je bio uredan. Onda sam pomislila šta bih drugo nego da pogledamo ultrazvučni pregled stomačića da vidimo šta se to dešava i šta je razlog tome. Posle sutradan mama mi je donela rezultate. Bila je jako zabrinuta. Doktor Špira je pogledao i našao je uvećane limfne žlezde u donjem delu stomaka, pored kičme. I to je bilo dovoljno ozbiljno da se dete uputi na dalje lečenje i ispitivanje, gde drugde nego u institut za majku i dete, jer smo, pa skoro mi svi pedijatri tamo završili specijalizaciju. Tako da sam ja tamo napisala uput i uputila dete. Posle izvesnog vremena, možda je prošlo i 2-3 nedelje, mama me pozvala i rekla mi da je posle urađene biopsije postavljena konačna dijagnoza, znači to nisu bile uvećane limfne žlezde, već su to bile ganglije. Tako da je i dijagnoza, znači ganglioneuroblastom, tumor sa kojim je devojčica praktično rođena. I koji je kroz vreme rastao. Da, koji je vremenom rastao, koji do sada nije bio dijagnostikovan, jer je, da tako kažem, nem. Znači, on ne daje nikakve znake i simptome bolesti. Nismo imali razloga drugih da tražimo ultrazvučni pregled stomačića. Da smo ranije to odradili, sigurno bi ga otkrili. Ali nismo imali razloga za to. Ali ona i kroz vremen nije imala te manifestacije? Ne, ništa ona nije imala. Ona je, mislim, relativno zdravo dete. Ona je imala samo upale gornjih disanih puteva, kao i sva druga deca, kašlje, slinavi. Ništa drugo Mila nije imala. I kako su vaše saznanja iz razgovora sa Jelenom kada je u pitanju institut? Šta su oni preduzeli? Pa, znate kako, institut je, da kažem, naša referentna ustanova za lečenje dece obolelih od malignih bolesti, mada oni uglavnom leče leukemije, bar i kad sam ja bila na specijalizaciji i druge vrste tumora. Ona mi je rekla da normalno odeljenje je puno i prepuno, da su rekli da je prognoza deteta nepovoljna s obzirom na uzrast, da je dosta redak taj tumor i da se uglavnom javlja kod devojčica, znači kod dece ženskog pola. Da je otkriven ranije, sigurno bi bilo sve bolje. Čak i ta 2 meseca mnogo znače, ali kaže, mi nismo, nažalost, imali. Da postoji neki screening, znači test na otkrivanje takvih tumora kod dece, znači, jer mi radimo sistematske obavezne, sistematske preglede u drugoj godini, u trećoj, četvrtoj, petoj godini po potrebi, da je to negde uvedeno, možda bi se to i otkrio ranije. Da. I institut je, lekari su odlučili na hemoterapiju kao pokušaj da se tumor smanji, ali sa sumnjivim ishodom. Tačno tako, jer je lokalizacija tumora jako nepovoljna. Znači, oni su uz kičmu, blizu aorte, velikih krvnih sudova. On potiskuje pankreas, potiskuje želudac, međutim, ona nema nikakve tegobe. I obuhvatio krvne sudove. I obuhvatio krvne sudove. Tako da je, znači, iz tog razloga ne može da se uradi hiruška intervencija, tako su mami objasnili. I Jelena je dovela Milu kući,
posle prve seanse. Jeste. I umeđu vremenu se dogodilo to što se dogodilo, da su Svetislav Pešić i Željko Obradović uspeli da naprave, da tako kažem, prolaz, da profesor doktor koji je pogledao nalaze odgovori da može da je primi i da može da je operiše. Kako vi i kao lekar i kao majka gledate na tu odluku roditelja da Mila krene u Tursku? Pa zato što ja mislim da je to ljudski. Treba se boriti za svoje dete, pogotovo kad su tako ozbiljne dijagnoze, treba uvek poslušati, čuti mišljenje i nekog drugog lekara, ne samo jednog. U narodu stoji, znate, ono mišljenje, dva lekara, tri saveta, tri mišljenja. Tako da treba uvek poslušati nekog drugog i mislim da to nije greška. Koliko ja znam, koliko mi je rečeno, da turska medicina radi po američkim principima, da imaju sajber nož kojim treba da se radi operacija, a to zdravstvo u Srbiji nema. Da, trenutno nemamo, ali ministar obećava da će nabaviti sajber nož. U više navrata preko televizije je rekao da će ga nabaviti. Tako da će, znači, biti uskoro i tu. Sad, na osnovu neke analogije, ako smo procenili da je profesor doktor rekao da može da operiš, dakle, nada se otvorila da će nam se Mila vratiti dobro. Da, sigurno.